Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković i vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Ove godine u našoj zemlji održavaju se izbori za nacionalne savete. Mi večeras govorimo o radu Nacionalnog saveta Slovaka, ali i o životu Slovaka u Vojvodini i Srbiji. I tim povodom naša gošća večeras u studiju je predsjednica Slovačkog nacionalnog saveta, Ana Tomanova-Makanova. Dobro večer, dobrodošli na Kanal 9. Dobro veče, hvala vam što ste me pozvali, izuzetno mi je drago što mogu da pričam o radu Nacionalnog saveta i da naravno pričam o Slovacima, jer ja uvek govorim da biti predstavnik neke nacionalne zajednice u Vojvodini i Srbiji može da bude samo vrednost, jer znamo još jedan jezik, imamo još jednu kulturu, znači možemo da podelimo ono veliko bogatstvo koje stvarno imamo kao i pojedinci i nacionalna zajednica, ne samo sa pripadnicima većinskog naroda, već i sa drugim pripadnicima etničkih zajednica. To je to, u stvari, što Vojvodinu čini Vojvodinom, znači već skoro 300 godina živimo ovde, ja mogu da kažem, u nekoj slozi, dobrim međuljudskim odnosima, dobrim susedskim odnosima i to je jedna vrednost koja mora da postane, ali stvarno, osnovni podatak, lična karta Vojvodine. Evo, ja sam pomenula u najavi da ove godine su izbori za nacionalne savete. Hajde prvo da kažemo, vi ste predsjednica Nacionalnog saveta Slovaka. Šta je ono što je trenutno aktuelno i šta je ono što se zapravo dešava? Evo, upravo ste spomenuli jednu od aktualnih tema, znači izbori za nacionalne savete. Vi ste verovatno upoznati, a i naša javnost je upoznata, jer je u decembru bila javna rasprava na tu temu. Znači, menja se deo zakona o nacionalnim savetima koji je donet 2009. godine, deo koji se odnosi na izborni proces. Smatrali su mnogi, a i mi imamo iste primedbe na taj zakon. Znači, sad smo dobili jednu precizniji tok kako treba da se biraju nacionalni saveti. Znači, sada će kompletnu izbornu utakmicu voditi Republička izborna komisija, kao i za sve druge izbore kada imamo, da li parlamentarne, da li pokrajinske ili lokalne. Izvinite što spreknemo, kako je to bilo do sad, isto Republička izborna komisija? Ne, do sad samo se jednom biralo na osnovu ovog zakona, gde su bili direktni izbori ili elektorskim, na elektorskim skupštinama, ali nije Ministarstvo za ljudska i manjinska prava je formiralo centralnu izbornu komisiju i onda je ta komisija koja je, znači, ad hoc osnovana, vodila i te prve izbore direktne za nacionalne savete koji su, naravno, ličili i bili isti kao i svi drugi. Znači, kampanja, stranke koje se, naravno, takmiče, ulaze u izbornu utakmicu i sada smo to podigli na jedan, da tako kažem, još ozbiljniji i odgovorniji nivo, jer je to stručna tema, stručna komisija Republičke i vlade i parlamenta, znači stalno radno telo Republička izborna komisija, i precizirani su tačno i rokovi i načini i kako se formiraju birački spiskovi i koliko traje i kad će biti, a isto tako i taj drugi način izbora, znači elektorski, znači sama nacionalna zajednica može da se opredeli da li će ići na direktne izbore ili na elektorske skupštine. Razrađen je i jedan i drugi sistem, tako da mi možemo jednostavno samo da pozovemo sve pripadnike nacionalnih zajednica da provere da li su upisani u posebne biračke spiskove koji su aktuelni i stalno otvoreni. Oni mogu da se ažuriraju ne samo mesec dana pred izbore, nego vi i sad možete da odete i upišete se u te biračke spiskove. Samim tim imate pravo i da birate svoje članove u nacionalne savete, znači to je mogućnost i pravo koje treba svi da iskoristimo, a ne da ostavimo da nacionalni savet bira samo jedan mali broj
pripadnika nacionalnih zajednica i onda tražimo da imaju pun legitimitet i da budu legalni. Znači, što više se upišemo, imamo pravo da biramo svoje ljude, svoje kandidate, a samim tim imamo pravo i da kritikujemo i da tražimo da se drugačije radi. E, znači, te izmene su pripremljene tog izbornog procesa u zakonu. Vlada, koliko ja imam informacije, Republike Srbije je ih usvojila i sad su oni čekaju na usvajanje pred poslanicima Republičkog parlamenta kako bi bili, naravno, usvojeni i, naravno, mogli da se koriste. U tom delu izbornog zakona navedeno je da ili nude se dve mogućnosti. Ja ne znam ko će odrediti kad će biti dan, da li će to biti u junu ili u septembru, oktobru, znači ta dva termina ostaju za sad kao varijanta koja se nudi. U svakom slučaju u junu ističe mandat četvorogodišnji ovom sastavu nacionalnih saveta, tako da ili jun ili septembar, oktobar ćemo sigurno imati izbornu utakmicu za nacionalne savete. Ili to najvažnije što se tiče zakona, što se tiče zakona o nacionalnim savetima, najvažnija izmena? Ovo je najvažnija i jako aktualna izmena jer nas izbori čekaju. Druga aktualnost koja se, evo, u subotu smo imali prilike da se svi upoznamo. Zakon o nacionalnim savetima je bio pred Ustavnim sudom Srbije. Znači, pošto je pokrenuta inicijativa da se preispita usaglašeno sa Ustavom Republike, dobili smo rešenje ili odluku Ustavnog suda. Još nemamo obrazloženje Ustavnog suda, tako da ja mogu samo na osnovu odluke i rešenja Ustavnog suda da kažem da je došlo do od 14 članova koji su bili predmet, da tako kažem, usaglašavanja i provere da li su u skladu sa Ustavom, dva člana su rekli da jeste, oni jesu protiv ustavni i to su sklonili. Onda u osam članova dva pojedine odredbe su pod sumnjom i ocenjene da nisu u skladu sa Ustavom, a sve ostale primedbe koje su bile sud je odbacio, znači da ti članovi jesu u skladu sa sudom. Ono što je najznačajnije sa Ustavom. Ono što je najznačajnije reći da su u pitanju neke nadležnosti nacionalnih saveta, ja ću da ih nabrojim, mada neću onako da kritički iznosim naše stavove i nacionalnog saveta i moj lično, zato što nije dovoljna samo odluka Ustavnog suda, morate da pročitate i obrazloženje te odluke. Obrazloženje još uvek nije dostupno javnosti. Znači, nadležnosti, kada je reč o prenosu nadležnosti, znači, lokalne samouprave, pokrajine i republika, naročito u medijima, neće moći više da se prenesu nadležnosti na nacionalne savete. Da bi to sve bilo jasno, pre 2-3 godine, u stvari još ranije, pokrajina je prenela svoje nadležnosti u oblasti osnivačkih prava nad pisanim medijima i sada smo mi osnivači. Znači, pokrajina je prenela osnivačka prava nad pisanim medijima. Tako da, Nacionalni savet Slovaka jeste osnivač novinsko-izdavačke ustanove Hlas Ljud. I tako svaki nacionalni savet koji je u Vojvodini, a ima pisane medije, znači, nacionalni saveti su osnivači. Toga više neće biti. Znači, neće moći sad lokalna samouprava ili republika da prenese neka osnivačka prava u oblasti medija na nacionalne savete. Ali zato nacionalni saveti mogu da osnivaju svoje medije. Kada je reč o oblasti kulture, takođe je jedna od nadležnosti problematična, znači više je nemamo, nije u skladu sa Ustavom po odluci suda, jeste proglašenje institucija nacionalnog značaja. Pošto tu nije bilo kriterijuma, znači određenih,
onda je svaki nacionalni savet po svom mišljenju i ophođenju i programu i statutu i strategiji proglašavao institucije od posebnog značaja u oblasti kulture, obrazovanja, dobro, medija ne, za medije sam objasnila. I šta se sad desilo? Sad to više nemamo pravo. Ako hoćemo da proglasimo neku instituciju od posebnog značaja za razvoj nacionalnog, kulturnog i jezičkog identiteta, onda moramo imati saglasnost i osnivača dosad. Znači, dosad je to moglo jednostrano da nacionalni savet kaže ovo su ustanove od nacionalnog značaja, a da nema, da tako kažem, potvrdu i saglasnost dosadašnjeg osnivača. To je jedan od problema. Drugi od problema što je uskraćeno delimično efektivno učešće pripadnika nacionalnih zajednica da odlučuju u kulturnim, obrazovnim i informativnim ustanovama. I šta to sad zapravo znači? Da odlučuju i upravljaju tim ustanovama. Znači, mi smo do sad na osnovu zakona imali nadležnost da na primjer, evo, javni servis Vojvodine, koji emituje program na 10 jezika, svi kao koordinacija predložimo jednog člana u upravni odbor, u nadzorni odbor i da damo mišljenje, znači koje nije obavezujuće, prilikom izbora direktora. E, toga više nema. To je protivustavno i sad tu je to najveće, po mom nekom mišljenju, došlo do smanjenja stečenih prava, jer nacionalni saveti donose svoje strategije u oblasti obrazovanja, u oblasti kulture i informisanja. Evo, doneli smo u oblasti obrazovanja. Nacionalni saveti daju saglasnost na udžbenike. Nacionalni saveti daju saglasnost na nastavne planove programe. Nacionalni saveti učestvuju u pripremi, prevode, sve testove, prijemni testovi, testovi iz republičkog takmičenja i slovačkog jezika. Znači, aktivno učestvujemo u pripremi kompletnog obrazovnog, da kažem, procesa, a nemamo mogućnost da imamo jednog člana u upravnom odboru i nadzornom odboru kako bismo videli kako se to primenjuje. Da li se strategija primenjuje, kakav je kvalitet rada, kakav je kvalitet nastave slovačkog jezika. Znači, a to smo do sad imali. Znači, 3 godine smo imali i u skladu sa zakonom smo koristili te mogućnosti, e sad toga više nemamo. Sad ćemo sve ovo učestvovati u svim tim radnjama koje sam nabrojala, ali nećemo imati direktno učešće, aktivno učešće pripadnika nacionalnih zajednica u tim ustanovama gde se nastava izvodi na slovačkom jeziku, znači od 1. po 4. razred, nećemo moći da imamo člana na predlog nacionalnog saveta u upravnom odboru, nadzornom odboru, nećemo moći da damo mišljenje o direktoru, znači to jeste onako ozbiljno, jer učestvuješ u nečemu, a ne možeš na ništa da utičeš. Što te se tiče, a ne možeš da utičeš. Jeste. Znači, taj mehanizam koji je do sad postojao, sad više nema i to s pravom ono negoduju svi nacionalni saveti, kako ćemo sad biti odgovorni za sprovođenje neke i strategije i politike u razvoju nacionalnog obrazovanja ili kulture, ako nisi na sednicama, ne pratiš to iz dana u dan. I naravno, članovi upravnog odbora su odgovorni za rad i rezultate rada tih obrazovnih ustanova. A za javni servis isto tako. Znači, jedinstveni javni servis u Vojvodini, u Srbiji, u regionu sa 10 jezika, manjinskih na kojima se emituje program i na radiju i na televiziji, da nemaš ni jednog pripadnika, predstavnika etničkih zajednica u upravnom odboru,
nadzornom odboru, ja mislim da stvarno jeste nekorektno i stvarno bi bilo mnogo delotvornije i za nacionalne savete i za pripadnike da imamo ljude na okupu i da znamo šta radimo. Tu se donose odluke, tu se odlučuje, tu jednostavno vidiš, imaš mogućnost pratiti rad. Znači, to je jedna primedba. Druga primedba jeste kao saradnja s matičnim državama, ali u domenu da nacionalni saveti ne mogu da vode državnu politiku. Naravno, niko nije imao ambicije da vodi državnu politiku u smislu kad odemo u naše matične države da mi tu zastupamo Ministarstvo inostranih poslova ili Narodnu skupštinu ili Vladu Republike Srbije ili autonomne pokrajine ili čak i lokalne samouprave. Znači, mi tačno imamo zakon o nacionalnim savetima koji nam u svakoj oblasti decidno, znači u oblasti obrazovanja, pa ide nadležnosti koje su u našem domenu. Znači, tako i ta pritužba je stvarno onako neosnovana i ni u kom slučaju ne može da bude restriktivna, jer saradnja sa matičnim državama jeste stvarno u oblasti samo kulture i obrazovanja da bismo sačuvali nacionalni jezički identitet. Nije državna politika. I u kontekstu svih tih izmena, što očekujete da će se dalje dešavati? Dakle, taj zakon će stupiti na snagu nakon što se usvoji? Naravno, odluka Ustavnog suda je konačna, znači tu nema pravnog leka, mi ćemo je poštovati, mi posle pročitanog obrazloženja mi ćemo sastaviti kratak izveštaj, naravno stavit ćemo na sednicu Nacionalnog saveta da se upoznaju svi članovi, upoznaćemo medijsku javnost i uopšte našu javnost. Naravno, mi ćemo tražiti, zakoni nisu sveto pismo, uvek može da se menja, uvek može da se izmene neki delovi. Praksa će pokazati da li su ove 3 godine bile dali bolje rezultate, da smo mi mogli stvarno da učestvujemo. To je kulturna autonomija, samoupravljanje. Znači, ako nam država i ustav i konvencije međunarodne garantuju kolektivna prava i govore jeste, vi samoupravljate. A samouprava znači da određuješ prioritete i vodiš nekako razvoj te zajednice u ove 4 oblasti, a sve s ciljem da sačuvaš taj nacionalni, jezički i kulturni identitet. E, vidjet će se da li je bilo delotvornije ove 3 godine kad je to bilo u skladu sa Ustavom, ili ćemo sad morati ponovo polako da dokazujemo kroz praksu da tu postoje negativnosti, da tu postoji nedorečenost, da bi trebalo da se vrate neke ingerencije. Jednostavno, stalna je borba u pozitivnom smislu da tražiš da idemo u korak unapred u svemu, znači da razvijamo naše delatnosti, a ne da ih vraćamo na neki nivo i u punom snazi i u primjeni celog tog zakona i ustava da stvarno kažemo jeste, to je to. Jer onda možeš da preuzmeš i odgovornost. Znači, sad delimično radiš, a nemaš kontrolni paket, kako? A i cilj je naše države da sve pripadnike nacionalnih zajednica uključimo u što širi, da li društveni, da li politički, da li javni, da li obrazovni život. Znači, to je ta neka integracija, da budemo tu. Znači, da se pitamo i da odlučujemo ako je to u skladu sa zakonom. Ako nije, budimo partneri. Saslušaj, ajde vidimo kako ćemo, jer svima je u cilju da razvoj ne samo Slovačke nacionalne zajednice ili Nacionalnog saveta Slovaka, već to je ukupni život, to je naš život. Znači, jednostavno da bude sadržajniji, bogatiji, kvalitetniji, uređeniji, sistematičniji, to je nešto što svi mi svaki dan na svaku temu vidimo primedbe, a to su u stvari samo neka pravila igre. Takva su pravila. To su zakoni, to su institucije, poštujmo ih, menjajmo ih u smislu daljeg progresa i razvoja. Ja mislim da će to praksa, naravno ne sutra, već jednostavno ponovo posle godinu, 2, 3,
nemojte zaboraviti da nama dolaze početak razgovora, a i otvaraju se sva pitanja evropske integracije. Jedna od poglavlja, 23 i 24, govore o ljudskim manjinskim pravima, gde će se pod lupu stavljati i zakoni, i primena, i mehanizmi na svim nivoima. Tu su, kao što sam spomenula, već i evropske konvencije koje je naša država potpisala. To znači da ih mora primenjivati. Nije samo konvencija o ljudskim i manjinskim pravima, već i evropska povelja o manjinskim jezicima, gde direktno ovo se vezuje i za obrazovanje na jezicima nacionalnih manjina i za programe na radijima, televizijima, znači u medijima na jezicima manjina. Znači jednostavno ima prostora, ima načina, polako, ali u svakom slučaju zakone treba poštovati, jer samo poštovanje institucije zakona dovodi do nekog reda i discipline i do nekog osjećanja da jeste, država postoji, znamo šta hoćemo, institucije su tu i da jednostavno svako radi svoj posao. Sve u svemu nade za promene ima i nije sve potonulo ovim rešenjem. Naravno, uvek kažu ljudi da nema samo jednog dna, znači i kad je najteže, uvek može da bude teže. Ali ja uvek smatram da niko ne može sam, znači moramo da sednemo i da poštujemo. Ako poštuješ samog sebe, onda se trudi da poštuješ i druge. Poštuj institucije, budi građanin ove države. Znači, ako nešto radiš, to je tvoja država. Ti razvijaš tu državu. Sam, na svom radnom mestu, svi zajedno, kolektivi, lokalne samouprave, ustanove. Znači, jednostavno, moramo da se pokrenemo. Evo, to je nekako moje viđenje. Svi zajedno. Znači, u svakom domenu. Evo, krenuli smo sa aktuelnostima, pa otišli u jednu veliku temu, ali svakako nisu izbori i nije ovo jedino što je aktuelno u radu Nacionalnog saveta. Trenutno je, kao i u svim ustanovama, pretpostavljam, čak i javnim preduzećima, znači, prošla je godina, moramo da usvojimo završne račune, moramo da usvojimo čak i izveštaje o radu, svih pojedinačnih komisija, odbora, odbor za kulturu, odbor za obrazovanje, odbor za službenu upotrebu jezika, odbor za informisanje. Znači, to su procedure kao i u svim mogućim. Prvo komisije, onda odbori, onda izvršni odbor Nacionalnog saveta i onda sve to dolazi na sednicu Nacionalnog saveta. Tako i sa finansijskim izveštajem. Ja moram da kažem da smo mi onako pod lupom što je dobro. Svaka tri meseca šaljemo izveštaje u Kancelariju za ljudska manjinska prava, samim tim i u Ministarstvo finansije. Mi smo na trezorskom računu, budžetski korisnici, znači do dinara moraš da opravdaš sredstva. Čak i kad planiramo, mi imamo budžetsko planiranje, znači ako je to oblast kulture, pa ide po oblastima, ne znam, likovna umetnost i onda idu šifre, ne znam, izložbe, seminari i onda naravno možeš da u toku godine sprovodiš i radiš, samo realizuješ samo ono što se nalazi na usvojenom planu i programu sa sve posebnim šiframa i prilozima od izvode iz banke da je uplaćeno, sa svim ugovorima o radu, sa svim porezima, doprinosima, ono, svaki dinar. Tako da, i to moramo da uradimo, to je jedan veliki deo, upravo se sa ti izveštaji pripremaju, a s druge strane, moramo da planiramo rad za ovu godinu. Znači, ozbiljan rad da se vidi u svim tim oblastima šta nam je prioritet u skladu sa usvojenim strategijama i da na osnovu svega toga napravimo racionalan, ja uvek govorim racionalan i realan plan i finansijski i plana i programa.
Naravno, tu se nam izbori, ali ja mislim da će Nacionalni savet raditi normalno, da neće doći do nekog prekida, znači nekog vakuma, jer novi saziv Nacionalnog saveta se konstituiše verifikacijom mandata i registracijom u Ministarstvu pravde Republike Srbije. Tako da, iako budu izbori u septembru, oktobru, a ne u junu kad nam ističe mandat, oni će naravno raditi do izbora i do novog konstituisanja. Sad je jedna mala otežavajuća okolnost što, evo, već je 23. januar, a iz Ministarstva finansija Nacionalni saveti nisu dobili za ovu godinu još ni jedan dinar. Ni jedan Nacionalni savet? Ni jedan Nacionalni savet. Mada je u budžetu sve usvojeno, znači postoji poseban razdeo, rad nacionalnih saveta, do danas ništa. I sad je jako teško, pošto nemamo ni obaveštenje koliko ćemo primati, kakva će mesečna suma biti, znači jednostavno ćemo napraviti... Pa jeste zvali, tražili, pitali? Naravno, ne, svaki dan zovemo, ali nemamo nikakvog obaveštenja, znači niti telefonskog, niti pismenog. Biće, a sad kad, ne znam. Nego mi smo se nekako dogovorili da napravimo na nivou prošle godine, znači kako je bilo prošle godine, pa sad ako bude smanjenja, smanjit ćemo naše finansijske planove. Ako bude povećanja, veoma je lako napraviti, da napravit ćemo rebalans pa ćemo uskladiti, jer ne možemo ovako funkcionisati bez plana i programa. A nije ništa, bilo je tragično, nadam se da neće do toga doći, ono ne shvatanje, jer nacionalni saveti su institucije. Znači, tu imaš zaposlene ljude. Ti plaćaš mesečni zakup, moraš sve da plaćaš iz tih sredstava kojih dobijaš. Jer 30% koje dobijaš iz Republike na mesečnom nivou možeš da potrošiš, to je na osnovu zakona, možeš da potrošiš na zakup prostora, internet, struja, voda, komunalije, papir, znači sve ono što ti treba da i 3-4 plate, jer imaš 4 nadležnosti, 4 odbora, znači 4 koordinatora i sekretar koji moraju da budu tu operativno svaki dan, da vode poslove, zapisnike, organe komunikacija sa članstvom, sa pripadnicima nacionalnih, znači to je mala institucija. Znači, kako li ćemo od prevoza na posao do plata, do poreza, socijalno, sve to plaćamo kao velike ustanove. A ostalih 70%, to ne smemo da potrošimo na rad Nacionalnog saveta kao institucije, to su za rad programske aktivnosti ova 4 odbora. Znači, obrazovanje, kultura, informisanje i službena upotreba jezika i pisma. Tako da sve to moraš da isplaniraš, a bilo bi nam mnogo lakše da na vreme dobijemo, naravno, preporuke iz Ministarstva finansija, Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Nažalost, još uvek nije osnovana Republički savet za nacionalne manjine, gde bi premijer, znači predsednik vlade Republike Srbije, bio po svojoj dužnosti i predsednik Republičkog saveta, znači to nije urađeno, nije na osnovu, na nivou Republike, evo već 10 godina osnovan fond za nacionalne manjine koji bi pomagao razvoj obrazovanja kulture, znači svih nacionalnih zajednica na nivou Srbije, tako da to nisu neka velika sredstva kojima nacionalni saveti disponuju. Da vam sam htjela da vas pitam, sad kad pričate o budžetu i nekako jeste kriza i svi kažu nemamo, imali bar i ove neki sredstava da se pokriju bar neki osnovni planovi? Zadnja 2 meseca, znači novembar i decembar, čak su nam smanjili po 400.000 u novembru i 400.000 u decembru. Znači, ta 2 meseca je Nacionalni savet dobio 1.200.000 za sve, i plate i honorare. Za 2 meseca ili po mesecu? Ne, po mesecu. A inače, kad nema tog smanjenja, je 1.600.000. Znači, to uopšte nisu velika sredstva, kad ste vi u obavezi da na svaki ugovor
koji angažujete od ne znam, prevodioca udžbenika, pisanje udžbenika, prevodi nastavnih planova, programa, pa ne znam, stručnjaci koji drže seminare, da u svim oblastima na sve morate da plaćate poreze, plate, isto tako sve porez socijalno. Sve redovni troškovi. Sve redovni troškovi. Naravno, svakom članu komisije, odbora, svima koji nešto idu negde na teren, plati se pola dnevnice, znači čak ni ne cela, 1400 dinara, platimo putne troškove, da niko ne snosi neke troškove iz svog nekog kućnog budžeta. Ono što radiš za nacionalni savet, ako nemamo novaca za, ne znam, paušale, honorare, svi rade volonterski, znači i potpredsednici, i predsednica, i predsednice izvršnog odbora, i predsednice komisija, i odbora, niko ne dobija nikakav paušal. Znači, svi, samo kad negde idu ili dođu na sastanke, to je pola dnevnice i putni troškovi. A kako se uopšte određuje koliko će neki nacionalni savet dobiti na mesečnom nivou? Evo sad, imali ste 1.600.000, oni su odrekli 1.200.000. Bez obrazloženja. Pola miliona. Pa, ne određujemo mi. Mi određujemo, mi bismo verovatno realno napravili neku kalkulaciju kakva bi nama odgovarala u smislu da budemo i realni, i racionalni, i objektivni, mislim, svesno da to napravimo i odgovorno. Postoje neki kriterijumi u Republičkom parlamentu, znači Republičkoj kancelariji za ljudska i manjinska prava, na osnovu broja pripadnika nacionalne zajednice, na osnovu ustanova u kojima se, da li obrazovnim, da li kulturnim, znači radi u cilju očuvanja i razvoja nacionalne zajednice, i to je to. Znači, ustanove i pripadnici, broj pripadnika. Dva kriterijuma i onda je to, ali to je ustanove u oblasti kulture, u oblasti obrazovanja, u oblasti informisanja, znači kad se to sve onako sabere, pogleda, i onda se tako utvrde ti kriterijumi, mada su, ja mislim, kriterijumi su možda i dobri, ali sredstava je nedovoljno. Zato je i taj fond neophodan koji stoji u zakonu da treba država Republika da ga osnuje, kako bi mogli stvarno neke projekte država da isfinansira. Ne znam, evo da spomenemo pozorišni festival. Zašto ne bi pozorišni festival Republika Srbija kroz posebni fond kao negovanje pozorišnog života Slovaka, koji je 150 godina sa tradicijom ovde, da se pomognu određena sredstva? Ne. Znači, mi nekako pripadnici, a i nacionalne zajednice, ustanove kulture, na primjer, kad pišu i na Ministarstvo Republike, mi odatle dobijemo na godišnjem nivou 300-400 hiljada, što je za broj manifestacije i festivala i potreba jako malo. Ipak iz vaše priče nekako zaključuje se da Nacionalni savet Slovaka veoma dobro funkcioniše. Ovo vas pitam zato što neretko se u medijima piše, a i sami predstavnici nacionalnih zajednica nisu baš uvek zadovoljni kako to funkcioniše. Kod vas to izgleda malo drugačije. Pa ja ne mogu da niti da hvalim, niti da neobjektivno kritikujem rad nacionalnih saveta. Naravno, svi će reći, uvek može bolje. Naravno da može bolje. Naravno. Puno stvari smo uradili dobro, na vreme, korektno, razumno, odgovorno. Neke stvari još uvek nismo uradili. Evo, mi smo doneli, na primer, što nam je u obavezi, ne piše doduše kad, doneli smo strategiju u oblasti obrazovanja i strategiju u oblasti informisanja. U oblasti kulture tek sad će biti javna rasprava. Znači, jednostavno, to je tako široka plejada. Znači, od amaterizma do profesionalnih ustanova. A u amaterizmu imate od folklora, pevača, znači muzike,
pozorišta, likovne umetnosti, izdavačke delatnosti, pa po segmentima, pa jedno su manifestacije celomanjinskog značaja, druge su regionalne, treće su lokalne. Sve to skupiti na mesto i staviti u jednu strategiju je jako, jako, jako teško. Jako teško. I onda nismo imali uopšte donedavno, ne znam, profesionalno baš i da ih profesionalne institucije i da ih svrstaš u tu kategoriju da imaju nacionalni značaj. Evo, na primjer, galerija u Kovačici naivnog slikarstva, ona postoji, pa postoji godinama. Ali, ona je tek sad odnedavno, mi smo suosnivači, Nacionalni savet, zajedno sa lokalnom samoupravom, i to je već neka druga dimenzija. Znači, sve uskladiti i planove, programe, strategije razvoja tih samih ustanova u celokupnu strategiju kulture manjinske zajednice je jako teško. Pa evo, nema Vojvodina svoju kulturnu politiku, nema Srbija strategiju u oblasti kulture. I onda je to jako teško, jer kad pogledate amaterizam, to je volonterski rad. Čas imate oformljenu grupu i ima iz godine u godinu sistemski, tradicionalni rad, pa se osnuju druga udruženja građana koje daju alternativnu umetnost, alternativu, i stalno nešto novo, i nikako sakupiti na mesto, čak i samo da pobrojite članove tih kulturno-umetničkih društava kad se sve menja svake godine. I onda stvarno nam je, dok smo sakupili sve te kao lične karte svih i napravili SWOT analizu. Znači, sad je sve spremno, treba samo da ide u javnu raspravu, da se svi izjasne o tome i da to konačno do izbora usvojimo. I onda imamo i usvojene strategije. Onda napraviti samo akcioni plan da bi nama bilo lakše po mesecima, po godinama da kažemo, evo, sad ćemo raditi ovo i to nam je prioritet. Tako da, puno stvari smo uradili, a puno stvari nismo uradili. To što smo trebali i morali. Evo, ja ću da vam poklonim ovu jednu divnu knjigu, to je Nacionalni savet, evo, pokazat ćemo ovako da vide i gledaoci. Nacionalni savet Slovačke nacionalne manjine, 2003-2013. godina, znači obeležili smo 10 godina rada, i u ovoj knjizi, kad pogledate, nalaze se svi najznačajniji momenti, strategije, vizije, na kraju krajeva po godinama šta je u toj godini urađeno u cilju unapređenja, ne samo sačuvanja našeg kulturnog blaga, naših škola, obrazovnog sistema, medija, već šta smo sve radili, kako smo radili, koje smo novine ponudili samo da bismo nekako našli načina i mogućnosti da tu opstanemo. I poseban deo u ovoj knjizi jeste deo iz svake sredine gde se govori o tome šta je urađeno u ovoj sredini. Ja ću vam reći da je Nacionalni savet bio onako inicijator, znači, kultura. To su kulturno-umetnička društva. U ta kulturno-umetnička društva nije ulagano 20-30 godina ništa. I onda smo rekli, kako možemo da tražimo da sačuvamo kulturno blago i kulturnu tradiciju ako amateri nemaju gde da se susreću, nemaju objektivne uslove za rad. Ono, od krečenja da se ti domovi kulture i da se te njihove prostorije gde se okupljaju bar da je toplo, da postoje, da imaš neke najobjektivnije i realne uslove za rad. I onda smo krenuli. Svake godine Banat, Bačka, Srem po jednu sredinu. I sad, završili smo restrukciju Slovačkog doma u Staroj Pazovi. Još treba, ne znam, 1.000.000 dinara, pa ćemo završiti Slovački dom u Šidu. Veliki objekat koji ćemo pripremiti i već imamo projekte Erdevik. Pa smo napravili kulturno-informativni centar u Srem, ne mogu sad da se setim, Bajš, ne,
Znači, ali tako idemo redom gde šta treba. U pivnicama završeno renoviranje kulturno-umetničkog društva, sad renoviramo kinosalu, znači Dom kulture. Pa isto tako u Kovačici veliki objekat, 1 000 000 dinara da se galerija napravi potkrovlje pa da dobijemo nove još prostorije i izložbene i za depozit svih tih slika. Znači uvek gde nešto možemo, pa smo u Hajdučici gde uopšte nisu imali nigde gde da se susreću, kupili im jednu kuću, adaptirali da bi imali gde da se susreću. I tako, ja sada ne nabrajam, ali neki plan uz pomoć sredstava Nacionalnog saveta, pokrajine, Slovačke republike, jednostavno pokušavamo da napravimo stvarno uslove za očuvanje te neke kulturnog nasleđa, da bismo onda mogli da tražimo kvalitet, da bismo onda mogli da poboljšavamo produkciju, da li pozorišnu, da li muzičku, da li folklornu. Znači, neki plan postoji. Negde je sve realizovano idealno, negde moramo da tražimo da... Ne, jedan projekat radimo po 3-4 godine, u fazama, ali će biti završeno. I tako, to je neko... Evo, Dobanovci imaju nov dom kulture, sad ćemo u Lugu otvoriti novu zgradu doma kulture. Znači, jednostavno, uvek gledamo da to bude Banat, Bačka, Srem, jer Slovaci su rasuti, nisu skoncentrisani samo na jednom prostoru. I uvek da to bude neka podela, da ne bude da neko ima privilegije, neko nema privilegije. Znači, jednostavno napravimo raspored, dogovorimo se, sad radimo ove tri sredine, pa kad ih završimo, idemo na druge tri sredine. I tako u oblasti kulture, u oblasti obrazovanja, u oblasti medija i pokušavamo nešto da budemo živi, da se čujemo, da na taj način jednostavno to neko naše osjećanje pripadnosti negujemo, pričamo o tome, tu smo, povezujemo, zajedničke akcije. Mislim, to je nešto što te jednostavno neki adrenalin koji te drži da, eto, još uvek ima snage, još uvek možemo, nije sve teško. I svako tako lepa stvar kad se uradi, onda je to na dobrobit ne samo pripadnika nacionalne zajednice, jer taj dom kulture ili taj slovački dom, tu se susreću svi, znači i pripadnici većinskog naroda i slovačkog, tu se prave seminari, tu se prave okrugli stolovi, tu se prave konferencije za štampe, tu se prave smotre, festivali. To je na dobrobit svih nas. Evo, kažu koleginji, ostalo još mnogo do kraja večerašnjeg druženja. Vi ste pomenuli Maticu Slovačku, Republiku Slovačku. Možda ne bi bilo loše da kažemo i kakav je odnos Nacionalnog saveta Slovaka sa Maticom i kakav je uopšte odnos vaše Matice prema vama koji živite u Srbiji? Da, evo, ja sam već polako krenula. Znači, sve ove, ja ih zovem, za nas su kapitalne, znači te renoviranje tih kulturno-umetničkih društava, pa osnovnih škola, pa školica, mislim, što je stvarno prioritet da pomognemo i ovoj državi, u svemu učestvuje Slovačka republika i onda se, kad se dogovorimo da su ova tri sredine, to nam je značajno, to moramo da uradimo, onda su to zajednički projekti dve države. Znači, ulaže pokrajina, ulaže Nacionalni savet, ulaže lokalna samouprava, ulaže Slovačka republika i samim tim mi pokušavamo tako zajedničkim sredstvima dve države da uradimo nešto što ostaje. Znači, to ostaje. To će ostati generacijama koje će doći. I to je jako značajno. Evo, jedan veliki, ja to vas pozivam sad unapred da dođete na aktivnost, 9. maja će se otvoriti kao spomen dom Martina Jonaša u Kovačici, koji radi u sastavu galerije naivnog slikarstva u Kovačici. Znači, kompletnu kuću prvo je kupila Slovačka republika, znači kompletnu kuću sa svim nameštajem. Sad protiče renoviranje tako da ostane sve autentično, sa svim njegovim slikama, sa svim njegovim grafikama, sa svim njegovim
divnim zbirkama koje ima. Nisu samo slike u pitanju. I knjige, i numizmatika, i predivno. Napravit ćemo novu kulturnu ponudu Kovačice, Kovačičke opštine, Vojvodine i cele Srbije. Jer kad ljudi dođu, posetioci, u galeriju, ovo im se nudi kao nov objekat. I ja mogu da kažem da je to upravo i zahvaljujući slovačkoj vladi, znači našoj matičnoj državi, to je kupljeno i realizovano. Znači, kapitalni projekti se rade, imamo na planu da napravimo još, i to nam je za sad neuspešan projekat, muzej vojvođanskih Slovaka, on je registrovan, već bi ozbiljno, verovatno, tekli radovi na njemu, da nije otvoreno pitanje restitucije i polovina zgrade koja je trebala da bude muzej se vraća vlasnicima, polovina u naturi. Znači, sad smo malo zaustavljeni s tim, ali ozbiljne novce je tu i Republika i Slovačka Republika. To je investicija koja će biti vredna ili trebalo je da bude vredna, 400.000 evra, to je stvarno kapitalan objekat, ali o tom potom. Za sad, to su samo planovi. Evo, ja ću na kraju da vam dam i poklonim još jednu knjigu, pošto pričamo o kulturi i saradnji sa matičnom državom, Slovaci u Srbiji sa aspekta kulture, kapitalno delo. Znači, 36 sredina u kojima Slovaci žive, sve ono što je vredno u oblasti kulture, u svim segmentima. Nije samo igre i pesma, već su to i ozbiljno izdavaštvo, i pozorište, i likovna umetnost. Tako da, tu su i slavne ličnosti poznate od reditelja, do dramaturga, scenarista, arhitekata, naravno pisaca, umetnika, pevača, mislim, svetu. To je samo znak da smo nešto uradili. Ovu knjigu je izdao Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka. Kao što znate, Nacionalni savet zajedno sa pokrajinom su osnivači te ustanove i ovo je stvarno kapitalno delo koje vredi videti i lepo je i za gledanje, divne su slike, ilustracije. Znači, sad nam jedino preostaje, kako bismo se još bolje poznavali, da ove knjige prevedemo na srpski jezik, kako bi mogli da budu dostupni, naravno, ne samo pripadnicima slovačke nacionalne zajednice koji znaju slovački, već i svim ostalima. Ali to će biti jedan od planova. Da li kratkoročnih ili dugoročnih, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju nešto što ostaje na papiru u knjizi kao dokaz, kao arhiv, kao svedočanstvo da smo tu bili, radili, a ovo su rezultati našeg rada. Malo blago vaše. Iba jeste. Naše zajedničko, ja bih rekla. Evo, kad smo reći kod tog zajedničkog suživota, u Vojvodini živi mnogo nacionalnih zajednica i kada govorimo o Slovacima, prosto, hajde da kažemo, kakav je odnos Slovaka sa drugim nacionalnim zajednicama ovde, ali i sa većinskim narodom koji ovde živi? Pa ja mogu da kažem dobar. Znači, izuzetan, zato što nema nekih incidenata, ekscesa, ako se i nešto desi, nije zasnovano na nacionalnoj osnovi, ali to je stvarno pojedinačni slučajevi. Ne znam, ja lično mislim da su Slovaci miroljubiv narod, tolerantan narod po svojoj vokaciji, u svojoj duši, dobronameran narod, integrativan narod i da te nekako svoje osobine, evo, ovde 270 godina delimo sa većinskim narodom, a i sa svim drugim pripadnicima nacionalnih zajednica koji ovde žive. Meni je drago kad vidim na našim festivalima uvek učešće i pripadnika drugih nacionalnih zajednica. Znači, to je neki suživot, neko poznavanje.
Naravno, ne kažem da bi ta razmena tih informacija i vrednosti mogla da bude još adekvatnija, još bolja, još sadržajnija, jer ovako često imaš utisak da sve ovo radimo samo zbog nas i za nas, a bilo bi bolje podeliti i radost i tugu s nekim drugim, znači i vrednosti, i, jer to samo oplemenjuje, ja uvek govorim da to oplemenjuje nas kao ljude. A kad si ti bogat sadržinski i duhovno, onda imaš sasvim drugačiju poziciju i da radiš, i da gledaš, i da donosiš odluke, i da osuđuješ. To je već i neko poverenje, poštovanje, a samim tim i ona iskrena želja da daješ i da primaš. To je to bogatstvo među ljudima koje ne možeš prepisati na recept. To se gradi godinama. I mislim da treba i da ostane kao vrednost na ovim prostorima još godinama i godinama. Hvala vam što ste bili večeras naša gošća. Evo, stigli smo samo kraja večerašnjeg druženja. Koja bi bila vaša poruka našim gledalcima? Pa poruka vašim gledalcima bi bila da jednostavno upoznaju Slovake, naravno, i iz knjiga, i iz medija, i iz svih sadržaja koji im se nude, ali najbolje ih upoznate kad dođete u sredine gde oni žive i da jednostavno s njima popričate, s njima budete, da vas oni, da budu vaši domaćini pa da vam pokažu sve što imaju u svojim domovima, u svojim sredinama, a ja mogu da vam kažem da su to i festivali, i praznici, i nacionalni praznici, uvek se nešto dešava u oblasti kulture, tako da jednostavno u svakom slučaju bit će vam zanimljivo. Slovaci su čak i dobri sagovornici, uvek imaju vremena da vam objasne, da vas pitaju, neće vas ostaviti na ulici same da lutate i šetate, uvek su spremni da budu dobri i da vas, domaćini i dobro društvo. I da vas lepo dočekaju. I da vas lepo dočekaju. I naravno da vas ugoste. Evo, to sam htjela da kažem našim specijalitetima. Morat ćemo da probamo jedno. Evo, izvolite. Hvala vam što ste bili večeras naša gošća. Dođite nam ponovo na Kanal 9 i naravno želimo vam puno uspeha u daljem radu. Hvala i vama na pozivu još jednom i naravno da imate što više gledalaca i da budete aktivni, atraktivni i da budete stalno tu. Hvala još jednom. Molim. Hvala i vama, dragi gledaoci, što ste večeras bili uz nas. Naravno, ostanite uz program naše televizije, a u ime ekipe koja je realizovala večerašnji otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.